Održano je nekoliko sastanaka i sa Direkcijom za imovinu i sa državnim sekretarom u Ministarstvu privrede Draganom Stevanovićem da se ukine sporazum i u tome smo uspeli, kaže Slaviša Bulatović, narodni poslanik. Vlada ukinula sporazum o udelu države u imovini preduzeća, što je bilo uslov da stečajni upravnik može da preduzme radnje na proceni imovine preduzeća i kasnije na pripremi prodaje tog preduzeća. Znači, bilo je 5-6 takvih slučajeva u Srbiji gde je Direkcija za imovinu preuzela imovinu preduzeća, znači to je sad taj sporazum ukinut i mi očekujemo da vrlo brzo stečajni upravnik je već zatražio saglasnost od agencije da može da krene sa procenom, tako da ja verujem da će procena biti urađena najbrže što može. Naravno, tu imam ogromnu podršku gospodina Stevanovića i Ministarstva privrede i verujem da će, eto, sad ne bi sad neki rok da određujem, ali radimo najbrže što možemo i verujem da će hotel, odnosno ugostiteljsko preduzeće u stečaju vrlo brzo naći novog vlasnika koji će tu otvoriti nova radna mesta, što je, mislim, najbitnije u čitavoj priči. Ono što je za nas prioritet je da pripremimo preduzeće za prodaju. Da li će se prodavati u delovima ili će se javiti kupac koji će sve kupiti, to za sada ne može precizno da se kaže. Najvažnije je da Vranje kao grad dobije hotel i nova radna mesta, ističe Bulatović.